Postoji ono o čemu govorimo, a to je da je jesen bila kao proleće, ne bi bili u ovoj situaciji i nažalost ne bi se borili za opstanak ili su nam šanse bez obzira na ovu pobedu sasvim male. Međutim, ovog proleća ste pokazali da možete da igrate, da ste čak i u sredini tabele po plasmanu, tako da vam čestitam za ono što je sve urađeno, a tebi posebno za predivan gol. Hvala, da, dosta smo bolji u drugom delu. Tu su i ovi ljudi da nam pomognu i to sve tako. Šta je promenilo? Kinezi, da, oni se bore i igraju, ali rekao bih da ste stekli veću sigurnost. Da, tako je. Da baš dosta nam pomažu i nekako bolje ide s njima. Kako se ti osjećaš ovde u Pirotu? Ti si iznišao, tako? Da, ja sam iznišao. Meni je ovde super. Jel imaš... Nekako bolje i sve. Ako te budu pozvali za prvi tim? Pa, rado ću pristati. Da, ti, tvoje izlazno godište, ili imaš još pravo? Nemam više pravo. Nemaš više pravo. Drško, čestitam ti. Hvala. Ti si moderan tip centar fora po mojoj oceni. Samo napred. Hvala.